Drugari, danas igramo Tauli Required. Evo ga, već je počelo. Počelo je, bežite od mene. Evo ga, već je počelo, Počeli ste, nemojte, ostavite me na miru, evo. Miškir. Dobro, beži, beži. Auj, matne. Beži. Yes. Danas igramo Tauli Required. Au. Bežite od mene. Vrati koji kraljevi. Ne. Ostavite me. Ostavi me na miru više. Malo je nepristojno tako ulizivanje u facu. Ali. Pustite me miru. I umreli smo. Nema veze. Nastavljamo dalje. Townly. Jo, evo ih odmah. Pa sačekajte. Danas smo malo takterizirani. Opa. Opa, bežite. Gdje si ti pošao iza leđa? Ostavite me na miru. Beži tamo. Okej. Sklanite se odavde. Au, brate. Ne. Joj. Čekamo ovdje. Našli su oni mene, bre, nisu oni glupi. Molim vas, gospodine. Hvala. Nehojte me osuđajte. Joj, druže. O, koliko vas je više. Daj peškir. Evo ti peškir, drži. Molim vas, pustite me odavde. Yes. Izlazi. Dobro je, imamo srcu lance. Beži od mene. Brzo. Nazad. Nema više peškira. Šta je ovo? Sve ovo neka muzika retardina. Jao, nema više peškira. Malo. Evo. Malo nepristojno. No. Ubili me, dobro, ali new score. Ajde, probat ćemo da odigramo do 300. Znači, probat ćemo do 300 da odigramo. Sad smo brzko Sonic. Yeah. Dobro. Stavite me. Ali moramo sada ciljamo. Znači ne samo sad se zezamo. Jo, džabe sam sebi dodao 4 peškira. Fak, dobro, oni su glupi, oni će ići tim putem. Jo, vidiš što blokira! Dobro, ostavi me. Ostavite me više na miru, više, ostavite me. Joj, ljudi, vi ne znate kako, drugari, kako je ovo teško. Ajde, beži ti, evo, dobio si peškir, ajde, beži. Brate, koliko vas hoće peškir? Bežite vi. Uzimo, kako su me ubili? Ubili me. Nema vez. Drugari, to bi bilo to do epizode. Ova igrica je jako zanimljiva, znači, jako je zanimljiva. To bi bilo to. Vidimo u sljedećem epizodi. Napišite mi da li želite još ovakve igrice, jer je meni ovo bilo jako smešno. Ćao.